lipi pa greje. Lipi, cvetu, ona šabanija nekada odvratna, osvrne se, stvarno je more, i more ide, i plimu, i oseku, i sve to. Onda pomislim, a gde su palme? Gde su tu palme? Imaš pored mora lipe, pa to nije normalno. Ja ne znam, neko od vas možda može to da mi objasni kako pored mora možda imaš palme. Ne palme. Šta će ovde lipe, pišem ja, to imam i pored Nišave, okrećem lip. Dok okrećem lip, inače, mogu da vam kažem, o svemu tome da je stvarno... Mislim, malo to stojili smo. Može. A da mi je bila radna obaveza da posetim taj grad na moru i da mi je sve bilo plaćeno, pristao bih da na rivi raste